Pozdrav svima, rešavamo treći zadatak. Treći zadatak je vezan za cele brojeve. Imamo neki razlomak. Razlomak je 8 kroz 3 puta a plus 1. Potrebno je da nađemo šta sve možemo da stavimo umesto ove promenljive a, tako da ovaj razlomak bude ceo broj. Mi znamo, dakle, u matematici kad imamo razlomačku crtu, da je razlomačka crta isto što i deljenje. Dakle, bukvalno ovo ovde što je napisano, to je isto kao da smo napisali da osmicu delimo sa 3 puta a plus 1. I onda se pitamo kad ovo može da bude ceo broj. Pa to može da bude ceo broj kad je ovaj delilac, odnosno ovo dole što se nalazi ispod razlomačke crte, manje od osmice, pa znači imamo osmicu, delimo sa nekim manjim brojem ili eventualno jednakim i onda dobijemo ceo broj. I onda moramo i da iskoristimo činjenicu da ovaj delilac ovde što imamo, on mora da bude deljiv sa 8. E, koji su to sve brojevi koji mogu da podele osmicu, a da su celi? Ajmo prvo da vidimo što se tiče pozitivnih brojeva. Prvo, jedinica može da podeli, pošto osmica može da se podeli sa jedinicom, osmica može da se podeli sa dvojkom da se dobije ceo broj, može sa četvorkom da se podeli, može i sa osmicom. Ajmo da vidimo što se tiče negativnih brojeva. Naravno, nemojte pokušavate da delite sa nulom, broj 8 ili neki drugi broj ne može da se deli sa nulom, nije definisano deljenje sa nulom, ali može sa svim ovim negativnim da se podeli. Kad imate osmicu, možete da je podelite sa minus 1, dobit će se ceo broj. Možete i sa minus 2, možete i sa minus 4, možete i sa minus 8. I to je otprilike to. To su svi oni delioci koji mogu da podele osmicu i dočekujemo da će rezultat tog deljenja biti ceo broj. Naravno, vi možete probati osmicu deliti sa trojkom, ali će se dobiti neki broj u decimalnom zarezu. Sad nas ne zanimaju ti brojevi u decimalnom zarezu, nego nas zanimaju oni celi brojevi, pošto kaže odredi sve celobrojne vrednosti. Što znači da mi ovo dole što imamo u razlomku, odnosno ovaj delilac ovde, to je nama 3 puta a plus 1, ono može da ima vrednost samo ovu koja deli osmicu, znači može da bude jednaka, na primjer, jedinici. Ili može da se desi situacija da to 3 puta a plus 1 može da bude jednako dvojci. Ili da to 3 puta a plus 1 bude jednako četvorci, ili recimo da bude jednako osmici. Ajmo prvo ove pozitivne vrednosti sad da ispucamo, pa ćemo onda krenuti negativne. E sad, ovde nam se zadatak svodi na rešavanje ovih jednačina. Sad ima više načina se reši ovaj zadatak, ali ovako možda čak i najlakše. Ovde imamo ove nepoznat prvi sabirak, njega ćemo dobiti tako što od zbira koji je 1, oduzmemo ovaj drugi poznati sabirak, znači bude 1 minus 1. Odnosno, od nas očekuje da 3 puta a bude jednako 0. Pa može 3 puta a da bude jednako 0, pa može, zašto ne bi moglo, dakle a će odavde biti jednako 0 podeljeno sa 3, nepoznat nam je, dakle u ovoj jednačini bio drugi činilac, njega dobijamo tako što proizvod podelimo poznatim činiocem, dakle a će biti jednako 0, dakle prvo rešenje koje prihvatamo jeste da je a jednako 0. Sledeće ovde šta imamo jeste da je 3a plus 1 jednako 2, odnosno 3a će biti jednako 2 minus 1, znači radimo na isti način kao i ovaj prošli primer, 3 puta a će biti jednako 2 minus 1, to je 1. A će odavde biti jednako 1 podeljeno sa 3. Sad kad 1 podelimo sa 3, baš se ne dobija ceo broj, znači ovo rešenje odbacujemo, jer jedinicu ne možemo da podelimo sa 3 da se dobije ceo broj, možda se dobije decimalan broj ili neki razlomak. Ema, probamo sledeći slučaj, dakle 3 puta a plus 1 jednako 4, odnosno 3 puta a će biti jednako 4 minus 1, 3 puta a će biti jednako 3, odnosno a će biti jednako 3 podeljeno sa 3, a će biti jednako 1, ovo rešenje prihvatamo. Ajmo da vidimo sad sledeće, 3 puta a plus 1 da je jednako 8, samo 3a će biti jednako 8 minus 1, 3 puta a će biti jednako 7, odnosno a će biti jednako 7 podeljeno sa 3. Kad 7 podelimo sa 3, dobija se broj koji nije ceo. Sad smo ispucali ova pozitivna rešenja, ajmo da probamo negativna, da očekujemo da kad imamo 3 puta a plus 1, da se dobije ili minus 1, ili da se dobije minus 2, ili da se dobije minus 4, ili da se dobije
minus 8. Sad ovde prebacimo ovu jedinicu, znači da vidimo kako se dobija nepoznati sabirak. Dobija se tako što od zbirak koji je minus 1 oduzmemo poznati sabirak, to je jedinica, znači 3 puta a bi trebalo da bude jednako minus 2, odnosno a bi trebalo da bude jednako minus 2 podeljeno sa 3, ovo nije ceo broj. Ne možemo dvojku celo, minus dvojka podelimo sa 3 celobrojno. Onda ovdje imamo 3 puta a plus 1 da je jednako minus 2. Opet ovaj nepoznati sabirak dobijemo tako što od zbira oduzmemo poznati sabirak. 3 puta a će biti jednako minus 3, a samo a će biti jednako minus 3 podeljeno sa 3, odnosno a će biti jednako minus 1. Ovo rešenje prihvatamo. Onda imamo 3 puta a plus 1 da je jednako minus 4, 3 puta a će biti jednako minus 4 minus 1, 3 puta a je jednako minus 5, a samo a će biti jednako minus 5 podeljeno sa 3. Ovo isto odbacujemo, nećemo dobiti celobrojno rešenje. Onda imamo 3 puta a da je jednako minus 8 minus 1, 3 puta a je jednako minus 9, a će biti jednako minus 9 podeljeno sa 3, a će biti jednako minus 3, prihvatamo i ovo rešenje. Dakle, skup svih tih vrednosti a koje možemo ovde da iskoristimo su minus 3, minus 1, 0 i 1. Dakle, imamo 4 te moguće vrednosti i ovo je rešenje tog zadatka. To je to za sada, pozdrav!